Dobar dan, pozdrav svima, predstavnicima medija, dobrodošli u gradski odbor Narodne stranke koji od danas popodne se transformiše u centralni izborni štab za nastup na republičkim, beogradskim, lokalnim izborima. Biće još jedan izborni štab u našoj centrali u Novom Sadu, to je kada se budu raspisali pokrajinski izbori, ali ovde se nalazimo u ovom sastavu pre nego što dođe do transformacije ove sobe, koliko razumemo, narednih nekoliko sati. Pred nama su sudbinski izbori za Srbiju. Oni su sudbinski pre svega zbog toga što je ovo svakako poslednja prilika da se odbaci francusko-nemački plan za nezavisnost Kosova i Metohije. U poslednjih nekoliko dana, koji je možda i imao bilo kakvu sumnju s tim u vezi da francusko-nemački plan predstavlja zapravo plan za nezavisnost Kosova i Metohije sa kojim Srbija treba da se saglasi, da ga posle ovih izbora neko ime Srbije i potpiše, to više nije dilema nakon svih onih javnih izjava visokih evropskih zvaničnika. Evo, videli ste danas izjave američkih zvaničnika. Dakle, ovi izbori su poslednja prilika da ta nacionalna katastrofa bude izbjegnuta i zbog toga, kažem, ovo su sudbinski izbori od generacijskog značaja za Srbiju. Narodna stranka će na ovim izborima nastupiti u koaliciji sa narodom. Nastupit ćemo otvoreno, nastupit ćemo časno, nastupit ćemo sa jasnom politikom koju smo kandidovali sve ove godine. Ta politika neće biti na nivou slogana, to neće biti politika kojom se podazilazi bilo kom delu biračkog tela ili bilo kom centru moći, bio on domaći ili strani. Narodna stranka će nastupiti kao siguran izbor i ozbiljni ljudi. Zašto kažem da je Narodna stranka siguran izbor? Zato što ni jedan odbornik, ni jedan poslanik Narodne stranke posle izbora neće biti na prodaju. Neće preleteti. Ni jedan od nas neće sigurno otići ni na koji kanabe, ni u čiju firmu, ni u jednu ambasadu. Zato je to siguran izbor i zbog toga imam veliku čast da zajedno sa mnom na listiću će se nalaziti imena ljudi sa kojima sam imao čast da sarađujem i sa kojima ću sarađivati i u budućnosti, a to su Sanda Rašković Ivić, Siniša Kovačević, Vladimir Gajić i Marina Lipovac-Tanasković. Na toj listi biće takođe jedan broj izuzetno uglednih javnih ličnosti. Biće tu i predstavnika nacionalnih manjina. Biće tu i predstavnika Srba sa Kosova i Metohije, dakle, predstavnika našeg naroda koji je danas najugroženiji narod u Evropi, zapadno od ukrajinskog fronta. Naša politika će biti jasna i to će biti, ponavljam, politika, a ne slogani. Dakle, kada kažemo da smo za odbacivanje francusko-nemačkog plana, Narodna stranka će u ovoj kampanji nastupiti i sa konkretnim koracima koji odbacivanju francusko-nemačkog plana treba da slede. Šta to konkretno znači za redefinisanje našeg evropskog procesa? Šta to znači za srpsku prosvetu, kulturu, ekonomiju? Dakle, nacionalna ekonomija, nacionalna pitanja, pitanje vladavine prava i ustrojstva demokratske države. To će biti ozbiljne poruke sa ozbiljnim ljudima koji su u stanju da to obećanje koje dajemo narodu sprovedu u delo. Poznato je, ne znam koliko široko javnosti, ali verujem svima koji ste ovde prisutni, da je Narodna stranka učinila apsolutno sve što je bilo u našoj moći da dođe do ujedinjenja parlamentarne državotvorne
opozicije. Čitao sam jutros tekst profesora Kovića, koji je za istoriju napisao onako kako je bilo. Narodna je zaista učinila sve što je bilo do nas, da dođe do ujedinjenja onih koji kažu da im je Kosovo i Metohija na srcu, oni koji kažu da je francusko-nemački plan nešto što treba odbaciti, da je ovo poslednja prilika da se taj plan zaista i odbaci. Nažalost, nije bilo razumevanja kod naših partnera, s tim u vezi i zbog toga Narodna stranka se opredelila za ovaj častan, pošten, otvoren i rekao bih odgovoran i državotvoran korak. Dakle, siguran sam da će narod to prepoznati. Mi na ovim izborima ne nastupamo sami. Imat ćemo, kažem, podršku jednog značajnog broja uglednih javnih ličnosti. Možete s tim u vezi da očekujete sledeće nedelje i neka iznenađenja, ali o njima kada se budu dogodila. I na kraju, pre nego što vam pružim priliku da postavite pitanja, hoću da kažem, u životu, pa i u politici i na svakom drugom mestu, nekada je bolje, zapravo uvek je bolje, a nekada je to jasnije i očiglednije. Bolje je da budete samostalni, nego da pravite kompromise u smislu da zastupate ono u šta ne verujete i ono što niste vi. Narodna stranka smo mi, ovi ljudi i politika koju smo zastupali u prošlosti, zastupat ćemo je u budućnosti. Ponavljam, svi naši odbornici, svi naši poslanici su siguran izbor za građane Srbije. Siguran jer ćemo ostati svoj na svome, verni onome što smo zastupali i obećanjima koja ćemo narodu u ovoj kampanji predstaviti i dati. A sada izvolite, vaš sam za sva pitanja koje eventualno imate. Izvolite. Ostalim liderima patriotske opozicije poslali i otvoreno pismo tim istim liderima ipak. Da li je makar neko odgovorio na to pismo? Da ste tražili ipak da, iako je propao sastanak, da se pokuša poslednji put da se ujedinite? To je bio zaista poslednji pokušaj da dođe do onoga što bi bio po meni jedan, jedini razuman i odgovoran i državotvorni korak, jedini način da se postigne pobednički rezultat. Nažalost, na to pismo niko nije odgovorio, to je njihov izbor, svi imaju neke svoje računice, neke svoje kalkulacije, Narodna stranka nema svoje računice i kalkulacije, osim toga da nastupimo časno, pošteno, da kandidujemo u politiku koju će narod prepoznati, koju će narod podržati i da posle toga vratimo dug poverenja narodu. Da zaista i obezbedimo da ni u Republici, ni u gradu Beogradu, niti na bilo kom mestu na kome ćemo učestvovati, a učestvovat ćemo svuda gde su raspisani izbori, bude moguća bilo koja druga politika osim odgovorne, nacionalne i poštene politike koju će zastupati Narodna stranka. Ako nema pitanja, želim da iskoristim ovu priliku da pozovem sve koji ovakvu vrstu politike podržavaju i zastupaju i da daju svoj potpis za listu Narodne stranke. Mi skupljamo potpise od danas na gotovo 60 mesta širom Srbije. Pogledajte na našim društvenim mrežama, pogledajte na našem sajtu gde je to moguće učiniti u narednim danima. Jedan broj mesta je otvoren već sada i zbog toga ovde sada nisu sa nama neki od ljudi koji će biti i na Beogradskoj listi i na Republičkoj listi. Dakle, podržite potpisom listu koja se zove Narodna stranka, siguran izbor, ozbiljni ljudi,
i na našu reč, na naš glas u parlamentu, u Beogradskom, Republičkom, Pokrajinskom i svim drugim lokalnim skupštinama moćete da računate. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.